Here we go, Fitz. Kaj je ručak? Neću jogurt! Centicu. Evo, čak su mi se i ruke ugrijale. Vruće. Ja bi bio vruće. Hladno. Ona bi bila vruće. Vruća. Evo ga opet. Kaj je ručak? Neću jogurt! Kad će ručak? Neću jogurt! Inge Mar! Evo ga! Stalo! Dobro, dogovorit ćemo se. Evo, ovako. Kad je moj Marin isproba i kad sve nauči, onda ću ti je dati, ali samo na jedan dan. Ne, vi Mengele, ne mogu, kaže ručak, neću jogurt, Ljubi, zvat ću te kasnije. Možete samo pričekati. Znam, ovaj do mene... Nazvat ću te kasnije. Evo ga opet. Šta je bilo? Kaće ručak, neću jogurt!